Bratine moje, šta ako vam kažem da sam upravo otkrio novi svijet u Minecraftu? Svi dole u komentarima, odmah na početku, hashtag ShonePro, ovaj video morate da odgledate do kraja. Iz kojeg razloga? Iz razloga tog što će da bude prezanimljiv. I izvinite što danas video malo kasni, jebi ga buraz moj, šta ću ja, razumiješ šta je tu je. Vi odradite 3 sekunde challenge, znači morate da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce. Što se tiče odbrojavanja buraz, znači odbrojavanja trenutno nema i jebi ga šta je tu je, e, halo, halo, gledaj stolci, šta sve može, znači, poraz moj, hoću li ja... Ovim putem želim da zahvalim braći iz White Sharka još jednom za ovu brutalnu stolcu, razumiješ, a mi možemo da počnemo, znači, da li ste spremni, da li ste spremni, braćo moja, mislim da sam otkrio raj u Minecraftu, znači, kad kažem raj, stvarno tako mislim. Ali, naravno, ja sad nisam 100% siguran šta je i kako je tamo, kakav je svijet, razumiješ, ja sam bukvalno samo vidio slike tog novog svijeta i odlučio sam da to odmah podijelim sa vama, jer mislim da će biti brutalno. E, još jedna stvar, znači, koju želim da vam kažem, imate dole prvi link u deskripciji, znači obavezno učestvujte u nagradnoj igri Instant Gaming i ja vam dodjeljujemo igricu koju god vi želite, znači halo, po vašem izboru. I naravno, usput me zapratite na Instagramu, znači tu vam je treći link dole u deskripciji, jer ono, zašto da ne, kad već idete dole u deskripciju, razumiješ, znači možete i tu da uradite. A mi možemo, konačno možemo da počnemo buraz moj. Uglavnom, kao što rekoh, ja sad nisam 100% siguran kakav je to tamo svijet, da li je to neki, razumiješ, ono, siguran svijet, da li će me ko da napadne, da li neće, razumiješ, ne mogu ja to znat buraz moj, ne mogu životami, tako da ja moram da se obezbijedim što se tiče barem mača, razumiješ, barem mača i hrani. Uzimamo ovo drvo, braćo moja, znači to nam je potrebno, znači to nam je potrebno više već ikad, ja jedva čekam buraz moj da odim u taj novi svijet, znači ne mogu vam objasniti, jednostavno u meni, znaš onu pjesmu buraz moj, čuj, znaš kakvu pjesmu, ba, kakvu pjesmu, opet što je ta prebasto, braćo moja, opet ja nisam normalan, ba kad sam i bio, pa nis nikad ni bio buraz moj, nemoj se što ne glupirat. Uglavnom, prvu stvar koju radimo, znači ovako kad započnemo preživljavanje, da vas čujem, braćo moja, tako je buraz moj, pravimo crafting table, e pa tu nije nikakav problem, još pogotovo za nas, znači, halo buraz moj, evo ga, crafting table je tu, idemo dalje, šta posle pravimo, znači posle pravimo pickaxe, logično. I vjerujte mi još nešto buraz moj, halo, ovo je najvjerovatnije novi početak novog preživljavanja, ali u raju, znači ako stvarno bude raj, a ako bude nešto drugo, e pa ne vjerujem da ćemo početi. Za početak ću da uzmem jedno 10 kamenja, razumiješ, čisto reda radi, ja mislim da će mi ostati jedan kamen iz razloga tog što želim da napravim mač, želim da napravim pickaxe i želim da napravim lopatu, buraz moj. Evo, uzeo sam 11 komada, bravo Šone, znači uvijek sam ja bio mačar, hajde da vidimo da li sam u pravu, znači sad bi trebalo da mi ostane 2 cobblestone-a, jeste li spremni, braćo moja? Znači da vidimo Šone to u matematiku, znači opala, to napravimo, dobro, idemo dalje, znači pravimo lopatu, bravo. Bravo, jel to jest, dobro je, odlično, i sad trebao bi da napravim, joj Šone, brate moj, ej, ja sjekru nisam računao, zato, halo, izvinite, braćo moja, pa vidim ja nešto nije kako treba, razumiješ, e, ajmo sad, sjekera i ostane 2 komada, pa što ovako nisam računao, znači, u školi, pa Šone, konj... To je to, znači toolove sam spremio, sve sam spremio, buraz moj, moram samo još da napravim portal, a portal se pravi od glowstone-a i vode, znači ovo smo dobili na samom početku kad sam već ušao u ovaj svijet, što je brutalna stvar. E, jeste li spremni? Znači, buraz moj, halo, pravi se poput, znači end portala, razumiješ, čuje, end portala, pa dobro, i end portala, i nether, nije volan, pravi se poput nether portala, to sam htio da vam kažem, znači halo, pa vi znate kako se pravi end portal, nemojte me zajebavati. Okej, ono što znam jeste da je ovako, znači 3 širino, bravo, širino, nije širino, nego širina i 5 visina, znači, ajmo, 1, 2... Hajde, valjda će to da bude to, buraz moj, znači gotovo je ovo, e sad, idemo dalje, idemo, znači next step, buraz moj, o čemu se radi, ne koristi se flint ovdje, nego se koristi ova voda, i ja ako postavim vodu ovdje, ovo uradi. Znači trebalo bi ovo da se desi, što je brutalna stvar, joj, ja jedva čekam, ma ja ne mogu dočekat, buraz moj, lajkuj video, lupi subscribe, upal zvonce, znači jeste spremni, idemo ovako, znači mač u prvoj ruci, bravo, hopala, to je to,
To je to što je sigurno, sigurno, znači, halo, ne smije sa mnom niko zajebavat i, nažalost, u ovoj stani moram hrani malo da uzmem, znači, moram barem to, buraz moj, dok sam u ovom svijetu, hajde, molim vas, hajde, kravice, svinjce, braćo moja, halo, halo, gdje ste u pičku, ma, ajoj, evo još jedne svinje, evo tu i drugi odmah, bravo, bravo, dođi vam, nemoj bježat, dođi ti, dođi, halo, halo, bolan svinjce, bona, pa ide muraj, razumiješ, znači, moram te odrobijat na brzinu, oho, oho, čujem ovdje negdje zombija, ma nemoj mi zombija sad, buraz moj, halo, dođi ti, brat, ma dođi ovamo, ništa se ne skraj, znači, halo, ma svinjo moja, da ti znaš gdje ti sad ideš, bona, pa ti se ubila sama, ne bi te ja morao ubijat, razumiješ, mislim, halo, Minecraft raj, buraz moj, sad švi tuđem, tamo pakao, znači, tamo sve gori viče. Jeo sam, ajmo sad, brate moj, 3, 4, sad, okej. Ništa se ovdje ne dešava. O, desilo je se nešto. Desilo je se nešto, braćo moja. I jao, pogledajte gdje sam. Halo, halo, ma 15.000 lajkova hoću da vidim na ovom videu. Meni ništa sad nije jasno, buraz moj. Bukvalno sam se samo teleportovao na drugu lokaciju. Gdje onaj moj portal? E, vidi gdje mi je portal. Ljudi, da li čujete vi ove zvukove u Minecraftu? Stan da vam pojačam malo. Znači, ovo morate da čujete, bez zajebancije. Sluša. Hajde sad u pičku. Šta je ovo? Šta? Jao, bro. Braćo moje, našao sam neke bobice, znači, alo, neke lude bobice sam našao ovdje, ne znam šta je i kako je, šta je ovo u pičku, ma, ajoj, da li se smije ovdje stati? Jeste spremni? Hajmo, nekid je život, buraz moj, hop, dobro, živ sam, umro, nisam, okej, ovo brutalno izgleda, morate se složiti sa mnom, ajte probam ovo da ubijemo, od vam, dođi vam, hop. Oj, ujoj, ću pogin tjebo te mrva. Neka, aj polako. Buraz moj, mene interesuje sad, da li ja dobijam, znači, tačnije, šta se dobija od ovog drveta ovdje? Da li se na isti princip kraftuje? Da li se dobijaju iste stvari ili šta? Kako, razumiješ? Tako da, idemo, gdje mi je ovo novo drvo? Evo ga. Okej, znači, idemo ovako, pravimo crafting table, može? Dobro. Može identično izgleda kao, razumiješ, i u normalnom Minecraft svijetu, ajmo dalje. Znači ovako, slušajte me, ako želite da nastavim sa ovim, hoću da vidim 15.000 lajkova, znači, ajde, rećemo da je ovo prva epizoda, drugu ćemo već da napravimo jako zanimljivom, ajmo dalje, buraz moj. Znači, dobro, dobio sam crafting table, da li možemo, stan, ajde ovako ćemo, znači da vidimo, hopala, stikovi, znači, stik se, da li isto izgleda kao i ovaj. Okej, ne izgleda isto, znači ova je više sivkast, razumiješ, znači ova je više sivkast, idemo dalje, sad ćemo da napravimo, okej, buraz moj, pogledajte ovo, kako izgleda samo drveni pikeks, buraz moj, u ovom svijetu, jao, on kao kopa jebo svoj majku. Jel ovo lopate ili pikek, šta je ovo, brat moj? Pozitivno sam se iznenadio, znači stvarno sam se pozitivno iznenadio, idemo dalje da vidimo mač, da li je mač isti, buraz moj? Nije ni mač isti, pogledajte mača, šta je ovo u pizdom, ajoj, braćo moja, pa ja jedva čekam, dođu vam, sad, mogu. Jao, mislim da sam najebo sudić po zvukovima, mislim da sam najebo, ali ajde probamo ovo čudo da ubijemo. Šta je ovo? Vidi ovo. Jao, mršu pičku maternu, mrš, jao, braćo moja, ovo moje pobdalilo. Ma pobdalio mi lik života mi, znači ništa mu ne radim, vidite ovo, sam se krijeće. Vidi ovo, buraz moj. Bješone u pizdu, ma jao, sad sam se igrao s ovim, znači nikad više. Eto, jeste vidli? Pa ja sam u raju, pa ja ne bi smio nikog da diram, znači. Joj, pa ja ne znam sad, pa šta ću kuću? Halo, valjda će nestat ovaj otrov. Dobro je, nestuje, odlično. Al koliko mi se samo blokovi sviđaju, znači vidi ovo, buraz moj, ma svijet mi se kompletan sviđa. I kao što vidite, ovdje ima dosta nekih stvari, okej, dobro je, neće ovaj brat ništa, znači ovaj mirad. Znači ima dosta stvari i dosta ovih ostrva za istraživanje, buraz moj. Također sam vidio i neke građevine, znači samo da vidim gdje je to sad što sam ja vidio. Aha, eno gore, pa gledam u to, ali nisam bio siguran da li je oblak ili građevina neka. Okej, bilo kako bilo, ovaj Minecraft svijet mi je brutalan. Znači vi ocijenite obavezno ovo dole u komentarima od 1 do 10, šta je ovo u pizdu, mat? Šta je ovo? Braćo moja! Bratine moje!
Alo, alo, jebote mrva. Da li... Vidi ovo, vidi ovo majke. Dođi, dođi. Šta sam dobio? Jel mene neko sprda? Ljudi moji, da li vi vidite šta je ovo? Ozbiljno vam kažem, mene je strah. Znači, mene je strah, brate moj. Halo, halo, pa ja ne znam kuću, pa ja ne znam šta ću. Ništa, jebi ga, sad sam tu, gdje sam, razumiješ? Gdje mi je onaj portal? Tu je negdje bio portal, jebo se family. Znači, ne mogu se ja sad sjeti kad me ubili. Ako se pitate zašto tražim portal, to je iz razloga toga ako slučajno ispadne neko sranje po razoru da se mogu da vratim, razumiješ? Halo, halo, pa jebi ga, brate moj. E, slušaj sad, idemo ovako. Za početak, buraz, ja ću da se ukopam ovdje u zemlju. Znači, ja ću da se ukopam u zemlju. Jo, jo, vidi ovo. Vidi ovo, brate moj, znači kad ovako mač kopa ovu zemlju, živo me interesuje kako lopata kopa, hajde da vidimo, znači treba mi, jao, da li mogu ovako da napravim s ovim običnim stikovima? Ne mogu, vidiš ti ovu. Hajde da vidimo ovu lopatu, znači ovu rajsku lopatu, znači čuju rajsku, bravo, hajde da vidimo, jao, pa i ne kopa nešto. Ja ću da budem za sad ovdje ispod zemlje, buraz moje. Ako mi se ne svidi, znači ja ću poslije da mijenjam lokaciju. I interesuje me da li ima dijamanata u ovom svijetu. I ako ima, kako dijamanti izgledaju. Znači, ja mislim da ima. Trebalo bi da ima i da li su... Jo, jesu. Ovo su neki novi blokovi, buraz moj. Okej, brate moj, sam da ja ne padnem. Sam da ja, nemoj pašone. Okej, vraćaj se nazad. Znači, uzeo sam 3 ova kamena. Kako se ovo zove čudo? Gdje mi ovo govno? Holy stone se ovo, braćo moja, zove. Vidi ovo, šta je ovo u pizduma? Jao, i ovo neki blok, brate moj. Znači, ovaj se ovdje blok zove Holy stone. Hajde vidimo šta možemo od njeg. Znači, da li možemo napraviti od njeg pikeks? Možemo. Da li ovdje ima gdje kakva ovčica, buraz moj, da je prikoljem, razumiješ, da sebi krevet napravim, da mogu sleepingovati. Jer ono, noć je već pala, a ne znam koliko mi je pametno da... Jao, jel ovo mene čudo gađa? Jel ovo mene gađa, jel s meni čini? Stav da vidimo. Jao, gađa me u pizdu, vićeš za ovo, ovo ima nešto poput gesta, buraz moj. Evo, pojačao sam vam brightness da vidite i vi, znači ovo je nešto poput gesta, jel se meni čini? Halo, da li ovo znači, burazeru moj, da je ovo... Gest u raju. Ovo je stvarno postalo previše jezivo, buraz moj. I mislim da je vrijeme da ovdje stanem. Znači idemo ovamo. Hajde šone polako. Sad će šone fino da se bratski, znači ukopa. Nema više zajebancije. Bilo kako bilo, bratine moje. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to. Veliki pozdrav, šone, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!